nego da te pitam kako porodični život. Hvala Bogu, sve je okej, tako da bebica dobro, žena dobro, sve su... Svi su u redu. Svi su u redu. Svi su u redu. Kako jedan mlad čovjek izlazi na kraj i sa velikom ulogom, sa velikim htenjima, velikim pritiscima i kada je sport u pitanju, a da pri tome i porodica bude na svom mestu, da sve obdrži onako, da to na kraju, evo, na kraju jedne godine kažeš, baš mi je bilo dobro ova godina. Pa nekako ja mislim da mi ta porodica baš daje stabilnost u sportu i pogotovo u fudbalu. Pogotovo posle to karantina i utakmice da dođem kući da znam šta me čeka posle svake utakmice i posle svakog treninga, tako da mislim da jedno idu uz drugo. Znaš, kad pričaju ovi ozbiljni muškarci, o ženi, i ti si jedan ozbiljni čovjek, kaže šta me čeka kod kuće. A čuli smo malo pre Mariju Viskovića, ona kaže, fudbal, pa ne. Mislim, ako bi me baš pozvao neko specijalno, pa da, tvoja žena i fudbal. Ja sam negde u nekom od tvojih razgovora čuo da je ona bila izuzetno velika podrška u nekim periodima tvoje karijere, kada baš i nije išlo ovako ispeglano, u smislu da je bilo srećnih okolnosti, dobre igre i nekih dobrih ideja kada su treneri u pitanju. Kad je to bilo? Kako ne, pa pogotovo kad sam bio u Grčkoj Olimpijakosu, pa kad sam imao operaciju, kad sam bio otpisan, ona je dolazila kod mene, kad sam došao, vratio se u Srbiju, kad se vratio u Čukarički, kad sam sedao na klupi, dosta utakmica, ona je svaku utakmicu bila na tribinama i gledala i na minus 10 i kad sam se zagrevao nisam ulazio, tako da ona je svakako moja najveća podrška. Je li psovala trenera? Nije. Psuvala trenera? Je li bilo razloga da se ljutiš na trenera u tom trenutku? Pa nekako ja sam sve to shvatao kao neki proces, iskreno, došao sam iz inostranstva, imao sam i tešku povredu, tako da nikad nisam gledao negativno, nažalost nisam dobio neke minute možda koje sam trebao, ali dobro, eto, na kraju se vratilo na najbolji mogući način. Vratila si, zna ovaj arhitekta da vrati kad treba. Gledaj, kad pričamo o tvoje karijeri, kad pričamo o tome da koliko sad imaš godina? 22 godine, a toliko toga. Ali ozbiljno. Evo, OFK Beograd prvo, je li tako? Da, tamo sam krenuo. Tamo si krenuo i već sa 14 godina odlazi u West Ham. U Englesku, da. U Englesku. Kako se desilo? Pa igrao sam neki turnir za reprezentaciju, bio je neki scout, pogledao je, pošto ja imam belgijski pasoš. Da, Belgija i Kanada su na zemlji gde si živio. Da, nije mi problem da odem zbog pasoša nigde. Tako da otišao sam tamo 7 dana, pogledali su me, ja i brat smo otišli zajedno. Bili su zadovoljni, sve nekako to bilo brzo. Ti i brat? Brat je? Brat je 96. godište, on je stariji, tako da mi smo bili tamo zajedno. On se zadržao godinu dana, ja 4, tako da, ali svakako mi je značilo što je on otišao sa mnom, pogotovo jer sam ja bio jako mlad. Ko bi pustio 14 godina, ali ko bi sad sa 22 godine imao već onako nekako zaokružen? Da, kad bi znao da će ovako da ispadne, vratno bi opet... To uradio. Reci mi, velika stvar, velika zemlja kada je fudbal u pitanju, i ono što mi je jako interesantno, to sam čuo u podcastu jednom tvome, rekao si da si tada bio zajedno sa nekim čovjekom koji je isto ste radili, jednako ste trenirali, i onda se desi, na primjer, ti tu se zadržiš, tako odeš posle Olimpijakos, a on posle potpiše ugovor za 100 milijuna nečega. Dakle, živjeli smo zajedno u internatu 2 godine, tako da nekako, i on je stvarno isto imao jako težak period, kad sam ja došao, bio otpisan, trebao je da ode, sad, gde bi se to završilo, ko zna, ali zadržali su ga, on je posle stvarno bio najbolji igrač, tako da, mislim, pogotovo u sportu, sve se brzo okrene, tako da on je stvarno, eto, na kraju 100 milijone, šta treba da kaže, tako da nema se šta da to reći. Čekaj, samo kad, evo, baš je to tako simpatično, rekao na kraju 100 milijona. Gledaj, koliko je to pritisak u životu jednog mladog igrača, jednog mladog čoveka, da se ti statusni simboli uspešnog fudbalera ostvare? I koliko moraš da razmišljaš i o tome, a opet da se vratiš na ovo, kažeš, gledaj, on je bio pred izbacivanjem tu, a onda mu se desilo da potpiše tako veliki ugovor. Šta je tu sad sve što se... Pa ima dosta pritiska, ali opet nekako ja na kraju dana gledam da svaki dan radiš ono što voliš. I opet nekako, koliko god ima tog pritiska, i pogotovo kad su velike utakmice, na kraju dana svaki dan to radiš i to ćeš raditi, tako da i voliš to što radiš
I svaki put ćeš i osjećati pritisak pred svaku utakmicu, koliko god ona bila značajna, ali to voliš i to je nešto što obožavaš da radiš i najbolje radiš. Tako je. Ali daj mi samo sad ovaj osvrt. Bio je pred izbacivanjem, a na kraju mu se desi da potpiše takav ugovor. Što je to? Loša sreća, loša procena, loša pozicija u timu. Ima svega, možda i deo odrastanja i neko sazri brže kao igraš, mlađi, neko kasnije. Videli su da ima predispozicija da može da bude. Sad, da li su baš verovali da će biti to što je sad, ne znam, ali svakako sve ima uticaj i pozicije. On je igrao tu poziciju, on je bio stoper kad je u akademiji, celu akademiju. Tako da, eto, posle kad je prekomandovan u prvi tim, postoji zadnji vezni. Ali, stvarno, fantastičan igrač. Brojke sve govore. I one na računu i one na terenu. I one na terenu. Kad si ti u pitanju, jer to sad ideja zrelosti, ovo posljednje vreme kako igraš? Pa svakako da, iskustvo i prošle godine sam bio i možda i prevelika neka želja za dokazivanjem i pogotovo kad igraš za klub za koji navijaš od kad si mali i gde hoćeš da se pokažeš u najboljem svetlu. Kod tebe nije bilo dileme? Kod mene nije bilo, ni sekund. Ali eto, ove godine sam sazreo, možda i to što sam postao otac, možda i to ima uticaj. Pogotovo što i ćerka. Koliko ona sada ima? Sad će 4 meseca uskoro. 4 meseca, dobro. Tatina... Tatina zlata. Je li ti stojiš iza toga kada su ćerke tatine? Pa imam još vremena da otkrijem sigurno, ovaj pogotovo kad i propriča i sve, ali svakako nema veće sreće. Da, ali ideja da spava kao beba i kod vas u domu ili ne spava baš? Uveče, da, preko dana se žena malo... Ne spava? Kaži, kaži. Pusama. Ne spava preko dana. To je preko dana, uveče, dobro. A, dobro, dobro. Reci mi sad ova, Olimpijakos, dolaziš u Partizan, trener Stolice u tom trenutku, veliki klub, a ti ipak nekako ne dobijaš odmah svoje mjesto, kako se očekuje na malo vrata. I drugo hoću da te pitam. Postoje neki futbaleri koji su trenirali u suparničkom timu, suparničkom što se tiče ovog sada meča. I oni kažu, nije dobro za mlade igrače da počnu da igraju u Zvezdi i Partizanu. Preveliki je pritisak. I nekada se ne desi da upravo možda, kao i ovaj tvoj kolega, pronađu svoje mesto, pronađu svoj pravi način, dobiju fokus trenera na sebe u trenucima kada treba da se prave u igrače. Pa svakako, nije lako, jer baš svaka utakmica se očekuje pobjede i nema prostora za mnogo grešaka, ali opet, ja mislim da ako dovoljno veruješ u sebe i svoj kvalitet, da ćeš izbiti u startnu postavu ili da bar imaš te minute, ali opet svako mora zaslužiš to i da budeš tu spreman u svakom trenutku. Ja kad nisam igrao i kad nisam imao minute, trenirao sam i tako i kad sam dobio šansu, bio sam spreman u tom trenutku da dam svoj maksimum. Taj maksimum nije možda bio 90 minuta, ali je bio 45 i ja sam za tih 45 minuta dao 100%. Kažu sad za neke igrače, kažu, oni su dobri igrači, ali znaš šta, sad je to jedna borba titana na terenu. Oni su tehničari, oni znaju taj sport, imaju ga u prstima, imaju ga u nogama, ali ne mogu da izdrže taj ritam. Pa teško je. Mislim, to se i nekako odražava, pogotovo kod nas, kad naši klubovi igraju u Evropi. Stvarno, ekipe su bolje pripremljene i možda spremnije, ali opet svega to sve ima uticaj. I kod nas i teren i uslovi. Nemoj to. Pričao si ti o treninzima u Engleskoj, kaže, tamo je trening od 9 do 5. Da, da, da. Do 5 popodne. Stvarno oko radno vreme. Ovde malo ide 2-3 sata pa burek. U 12 već u galeriji, pijemo kafu. Dobro. Ej, ali znaš kako će, svaki trener u Partizanu ima jedan specifikum vezan za tvoje sazrevanje i za tvoju igru. I to je nekako bitno. Jest. Da te ozbiljno shvate, ali da onda nekako porazgovaraju i o tvojim kvalitetima i o tvojim manjkavostima. Kako ne? Gospodin Petrić, koji je ovde bio i kod nas u studiju i sa njim smo pričali, imao je jedan divan razgovor sa tobom po pitanju toga da si eksplozivno karakter. On je, da kažem, možda imao taj najveći uticaj iz te tranzicije sa klupe da zaigram, u smislu da je verovao u mene i da mi je dao šansu i kad nije išlo i kad sam napravio neke gluposti i kad sam ostavio tim na cedilu, dobio sam šansu i posle toga
I mislim da je to jako bitno za nas, mladi igrače, jer su greške sastavni deo. Ne samo futbola, nego i u životu. I odrastanja, i sazrevanja. Tako da ja sam mu zahvalan za to što je verovao u mene. Ali opet, Stolica je bio taj koji me i doveo i njemu sam zahvalan jer me je doveo iz kluba gde nisam imao dosta minuta. Ali je prepoznao nešto što može da doprinese Partizanu. Dva kratka pitanja. Je li gore da promašiš penal, a ne znam, to nisam pratio da li si promašio neki penal, stvarno nisam to video, ili dobiti crveni karton u utakmici kada ipak se to smatra da si ostavio ekipu na cedilu? Hvala Bogu, još nisam promašio penal, tako da ne znam, ali crveni karton sam dobio više puta. Da, e pa to te pitam. Ispriča mi tu situaciju za autobuse, ti trener pet. Jeste, ja sam... jedne takve utakmice. Da, bilo je evropska utakmica, prva. Mi smo gubili 2-0 u 20. minutu, ja sam dobio crveni karton. Na kraju, eto, završilo se, hvala Bogu, 3-3. Tako da je atmosfera bila koliko toliko dobra. Nisam baš sve učiniskao. Mi smo u busu bili, on me pozvao, sednem kod njega. Veliko dođu prvi red, ja došao. Koliko te je profesor. Da, da. Tako da ja sam došao. Čekaj, neki bi profesor te tjela da klečiš na kukuruzu, neko dođu prvi red. A dobro, novije vreme. Dobro. Pozvao me, ja sam došao, on mi je stvarno... podelio jedan savjet i rekao mi je da je sve okej, šta si, ja sam bio toliko nervo, ja sam se zaplakao u slučajnici, bilo mi ono, kao da je neko umr. Ali eto, on me pozvao, objasnio mi je na najmirniji način, da je on igrao sa igračem koji je bio sličnog karaktera na terenu kao ja. Da, temperamenta. I ja sam posle toga samo isključio glavu i nastavio. Kao da samo sam obrisao to što se desi. Da, da. I čekaj, sada, u ovo posljednje vreme, prvo Partizan je bio ispred Zvezde, onoliko ništa, ne navijam ni za jedan, ni za drugu stranu, kao voditelj, ne, ali intimno moja stvar, kako se zove. Ova sezona nekako govori u prilog tome, prvo da si dobio naklonost navijača. I dobije se naklonost navijača i prvo da te pitam, koliko tih radničkih ima uopšte? Mnogo je. Gledaj, jedan bio prošle nedelje, nije bilo kako treba tako. Sljedeći je sad ova sljedeća utakmica i ovaj tvoj gde si igrao, ta utakmica ti je nekako donela naklonost publike. Prvo je bio go jedan, je li tako? A onda nešto što nije go, a ti si slavio kao da si postigao go. To je Čukarički. E tako, ispričaj mi samo tu situaciju. Pa da, eto, to je bilo, potrošio sam igru protiv bivšeg kluba, tako sam imao malo veću motivaciju. Da im pokažem da nisu pravo što me nisu toliko puštali. Da, svako ja sam imao zakon jer su me prihvatili, stvarno sam došao iz kluba gde došao sam kući posle toliko dosta godina preko. Ali opet imao sam tu želju da, kao i svaki drugi igrač u svakom poslu, kad negde možda nisi dobio pravu šansu da pokažeš da vrediš. I stvarno, eto, ta utakmica možda promenila mišljenje nekih ljudi za mene, ali svakako i meni ta utakmica nekako donela više samopouzdanja u Partizanu i u fudbalu. Skoro da daju go i ti se vratiš i počistiš, ne napraviš faul i proslaviš. Ja to znam po mom sestriću Luki, on to sad skinuo od ovih naših. Dobro. Je li velika obaveza kada te publika, pogotovo kada te navijače, a Partizan ima jedne od najvatrenijih navijača, eto to tako da stavimo u taj frame. Kada je košarka u pitanju i kada je fudbal u pitanju, kada navijači te prvo prepoznaju, pohvale, volete, a onda od tebe i očekuju. Pa da, svakako to je nešto što, pogotovo meni kao igraču, je bitno i lepo da ljudi koji navijaju za taj klub imaju lepo mišljenje o tebi. I meni je to, ne znam, stvarno uvek dodatna motivacija da se dokažem svaku utakmicu i znam da svaku utakmicu moram da održavam neki nivo. Sad pritiska naravno da ima, ali nekako ja na to gledam kao neki pozitivan pritisak. Tako je. Ti ko Nole, kad čujem da navijaju za Protiv. Ja svoje ime čujem. Ej, ono što hoću da te pitam, neki bi rekli i piše po nekim naslovim u novinama, možda bi trebalo da uskoro preuzmi kapitensku traku. Pa dobro, sad ima... Šta misliš? Oni kažu, možda bi... Mislim, to je sad nekako stvar trenera i ja sam tu te godinu i po dana. Ima tu igrače koji su dosta više i trenutni kapiten sveta je tu od 12. 13. godine njegove i stvarno sjajno vodi ekipu i slučajnicu. Tako da to je sad... Ja se nadam jednog dana, ako ostanem
duži vremenski period u Partizanu da ću uzeti, ali to je sad opet odluka i trenera i pitanje vremena. Koliko znači, evo sad ja nemam pojma, a stvarno se to mi palo na pamet, trener, igrači, zajedništvo, to znamo. Koliko je bitno da pravi čovjek u ekipi ima trenersku traku? Pa dosta. Jer opet igrači ostali se ugledaju na njega i bitno je da bude pravi profesionalac i da prvi dođe na trening i da ode. I stvarno takav je sveta i mislim da vam pravi kapitne za trener. Dobro, će biti preveliki teren ako budeš dobio tu kapitensku traku da prvi budeš na treningu i da poslednji odeš. Neće, si odgovoran. Dobro, imam dete, tako da mogu se izlačiti. Možda se izlačiš, dobro. Reći mi sad samo ova ideja sad nekih drugih ljudi, to te pitam vezano za fudbal, puno stranaca. Ima. U našim klubovima. Kako to i šta to govori u prilog tome da treba napraviti, osvestiti jednu ekipu? Ako sad jeste, sutra nije, sad je ovaj klub, sutra je drugi klub. I kako se s tim sporazumiti u cilju stvaranja jedne na duži vremenski period dobre ekipe? Pa jesu, pogotovo u Zvezdi Partizanu gde se svake godine promeni 10 igrača. I teško je i trenerima da uklope tako brzo igrače za uspešnu sezonu. Ali opet, to su profesionalci koji su iskusni igrači, kojima nije ovo prva država gde su inostrani igrači, tako da brzo se uklope i stvarno trener to izreguliše. Nauče brzo naše reči. Ovo je karakterizacija. Reći, ovog posljednjeg, ovog sadašnjeg trenera nismo spomenuli. Šta je njegov specifikum? Pa eto, on je igrao poziciju koju sam ja igrao i stvarno može da mi uvek da savjet. Tvoja trenutna pozicija na terenu je? Pa, vezni igrač. Zadnji vezni, centralni vezni. Pročitao sam negde u nekim analizama, neki bi ti dodelili poziciju štopera, kažu da i tu igraš. Igrao sam to. To sam igrao 5-6 godina. To sam počeo. Kad sam počeo fudbal, igrao sam štopera. Dobro. Znači, to sam ja sad tu nešto dobro. Mama mi je kratka, tako sam ostao mali. Gledaj. Tako da nisam mogao da... Imamo, gledaj, Messi je kratak, je li tako? Koliko je Messi visok? Pa oko 1,70 m. Ti si? 76. Modrić? Modrić, ne znam, ali mislim da je malo manji. Tvoja visina. A ubojiti igrači, za ubojiti igrači nije bitna visina. Naravno, pogotovo u futbolu. Tako je. Ajmo sad o ovom derbiju. Partizan bio u prednosti u odnosu na Zvezdu. Nekih 7... 6 bodova. 6 bodova, tako. Sad je tu... Isto bodova. Šta ćemo sa ovim? Kažu otprilike jednak broj pobjeda, je li tako? Da. Pre ove. Jednak broj pobjeda i najrešenih rezultata. Sve isto. Isto sve. Znači, ova najteža. Da, derbi je svakako i prošle godine, kad su oni bežali 10-15 bodova, je derbi. Ali pogotovo sad ove sezone mnogo toga donosi i za bodovnu razliku i mislim da će ove godine biti gledanije jer je ta bodovna razlika ista, ali imamo i sutra uznicu, tako da je bitno da sutra prvo pobedimo, pa da mi u tu utakmicu uđemo. Sada te pitam, je li ima slabih protivnika u ovom prvenstvu domaćem? Trenutno, a i ti me prekini ako ja. Ne, slovo. Šta se da ti kažem? Kažu, nije nam neka liga, kažu. Kao imamo dva jaka tima, možda tri, eventualno četiri. A onda se opet desi da na različitim utakmicama ovi... Za koje govore da... Da nisu kao odnesu neke... Dobiju ove koji jesu. Da. Ali mislim da trenutno u fudbalu nema slabih protivnika. I mislim da pogotovo naša liga ove godine je dosta jaka i stvarno sve ekipe su teške. Pogotovo kad igrate u gostovanjima, gde je možda loši teren, gde... Mislim, ljudi koji ne gledaju svaku utakmicu to kažu, jer stvarno u drugim zemljama je veći nivo i lepše za gledanje možda i sve, ali mi na terenu osjetimo da nam je svaka utakmica teška i da nije lako doći do tri boda. Ja onako pokatkad gledam utakmice, i evo kad dolaze ovako bitni gosti i kada je reprezentacija u pitanju i ono, i pričao sam i evo, gledao sam i neke vaše utakmice, pa sam gledao i neke Zvezdine utakmice i imam utisak, ne znam da li je samo zbog stranaca ili je i zbog drugačijih, i zbog savremenosti fudbala kao takvog, da su u mnogome igra zanimljiviji fudbal. Da li je to na nivou nekih najboljih evropskih klubova? Možda nije. Ali šta misliš da može da doprinese tome da se ponovo vrati stari sjaj ovom fudbalu ovde? Pa mislim da, eto, da imamo taj neki kontinuitet, da dobro radimo,
da se osjeti ta požrtvovanost na terenu, da daju svi svoj maksimum. Mislim da može to da se vrati na neki nivo, ali opet treba vremena i treba da shvate i ljudi i mi igrači da ne može to preko noći da se desi. Kao što mislim, preko noći svašta može se desiti, pa ali ne može to. Da. Da te pitam, a još ovo, gledaj, što se tiče reprezentacija, toliko si puno igrao za reprezentacije u nižim rangovima. Igrao sam, jesi, baš dosta, i sad da ja sad ne pročitam odavde sve. Je li ima nekih razmišljanja o ovoj reprezentaciji sada? Pa svakako. Je li bilo nekih kontakata kada si ti u pitanju? Pa nije, ja što znam lično, nije bilo, nisam dobio do sad ni jedan poziv. Ali opet tu su igrači koji igraju u svjetskim klubovima, koji su trenutno po reprezentaciji. Pa usiš, nema veze kog da igra, vidiš i ovaj bio, hteli da ga izbaci s akademije, posle potpisao ugovor za 100 miliona. Nikad se ne zna. A to je neko za svakog fudbalera, pogotovo kad si u Srbiji najveći san da igraš za reprezentaciju, tako da ja se nadam da će... Čekaj, igrao si za one do 14 godina? Igrao sam do 14, 16, 17, 17, 17. Znači sve vreme si bio u reprezentacijama. Gde je zapelo da igraš sad i za ovu? Ne samo damo predlog, pa sad ako se neko seti. Ajmo sad o toj utakmici. Prvo da kažem, hvala Biljane Obradović. Da, hvala Bilje što je... Koja nas je napravila ovo super gostovanje. Hvala tebi što si našao vremena, dođeš kod nas. Svi oni koji su kupili karte za ovaj... za derbi. Duel. Da, duel. Za ovaj derbi. Kada je trebalo da se igra, mogu sada da iskoriste i da pogledaju ovaj koji se dešava upravo narednih dana. Ajmo, malo prognoze. I, znaš šta, siguran sam da vi kada sada sedite bez obzira na svoje fizičke pripreme, na strategiju koje pravite, razmišljate o nekim igračima za koje se kaže, gledaj, njega ako budemo sačuvali, mi smo pola posla završili. Da, pa nekako u futbolu nikad stvarno ne znaš, jer dosta igrača na terenu, 11 igrača, nije individualni sport ili nije košarka da je 5 igrača na terenu, nekako i veći je teren i sve, tako da nismo još radili analizu za Crvenu zvezdu. Sutra je ta utakmica, tako da trener uvek gleda tu sledeću utakmicu kao najbitniju, ali svakako da ćemo raditi detaljno i pripremiti se najbolje što možemo, kao što smo svi pripremili, pa nažalost nismo odigrali kad smo trebali, ali dobro. Dobro, reci mi samo, kada si gledao ovo što se desilo u Turskoj sa sudijom, na što to liči? Šta reći? Da se desilo kod nas, bilo bi... Mi ponekad to gledamo onim humorističkim serijama i filmovima. Ili ono kad je niža liga. Pa celo selo juri turiste, ali kako ovo zvanična liga. Jeste. I jedan od najpopularnijih. Mislim da nema mesta za toga u sportu, pogotovo na tom vrhunskom nivou. Jer opet, kako sad te druge sudije treba da izađu i da sude, nastave prvenstvo, nije im sigurno sve jedno, ali dobro, tako je posao. Da, ako daješ prognozu za ovaj derbi, da. Pa mi idemo na pobedu, mi idemo... Pa dobro, da, mislim normalno. 3-0, 2-0, 2-1, 3-2, 3-2. Nema, sad rezultat, pobede. Samo da se pobedi. Pa da, ali opet ja bih volio da bude lepa utakmica, da mi uživamo na terenu, da uživaju svi koji gledaju. Jer obično derbi zna da bude malo čvrsta utakmica, teška, jer dosta je pritiska i svega, tako bi volio da bude jedna zanimljiva utakmica i naravno neka pobedi onaj koji zasluži. Da, i evo još jedno pitanje, čisto zbog gledalaca, ja volim da pravim te dane, pitalice, ono. Ako razmišljaš u prilog tome ko je trenutno najbolji svetski fudbaler i gde se igra najbolji fudbal, ti bi rekao šta? Premier League. Kako? Premier Liga, najbolji fudbal. Dobro. Englesko. Hvala ti puno. Shvatio sam. Miso tražila mozak. Hvala ti puno. Želim ti puno sreće i porodične, i sportske, i profesionalne. Jel imaš za druga? E, gledaj, ona da može, ona bi obukla drugu haljinu. Pošto nije obukla drugu haljinu... A nije ona znala da dolazim i obukla crveno. Namerno. Popričat ćemo. Da ti da podsticaj da budeš što bolji. Da ti da podsticaj da budeš što bolji. Gledaj, nećemo haljinu. Idemo prvo na reklame, a onda idemo dalje. Ej, hvala ti. Pozdrav porodicu puno. Ćao.